Projekat međunarodne saradnje Kreće se lađa Francuska između gimnazije Pirot i Francuskog instituta počeo je 2003. godine, a 2009. je proširen i unapređen projektom osnivanja dvojezične nastave i upisom prve generacije osnovaca u dvojezično odeljenje. Projekat dvojezične nastave obuhvata nastavne predmete matematiku, geografiju, biologiju, hemiju, sociologiju i informatiku. Negujemo tu nastavu, dobro je da se ta saradnja odvija i dalje, bez obzira na ove okolnosti, nalazimo načine da i u okviru ovog stanja uspostavimo vezu i da se ta konvencija i sporazum i dogovor o saradnji nastavi. Na dve godine se potpisuje ugovor, istekao je i sada ovim potpisivanjem večeras nastavljamo naredne dve godine saradnju. Ono što je interesantno možda da čuju naši slušaoci i sugrađani, da mi već imamo nekoliko naših bivših učenika, sada studenta koji se školuju u Rumuniji i u Francuskoj, a bili su učenici bilingvalnih odeljenja. To znači da ova nastava ima budućnost, da je veoma korisna za našu decu, za nas kao školu i naravno za grad u celini. Frank Hiding, direktor Francuskog instituta, kaže da Francuski institut i Francuska ambasada vode izuzetno računa o razvoju francuskog jezika u Srbiji i smatraju da je Pirot jedan od nosioca bilingvalne nastave u Srbiji. Što se tiče dvojezične nastave u Srbiji, za nas je jako bitno bilo da ne bude samo u Beogradu, već da bude i van Beograda, što pokazujemo dolaskom u vaš grad. Veoma nam je bilo bitno da ove školske godine lektor i jezički asistent bude prisutan ovde, u Pirotu, da damo još više na značaju nastavi. U Pirot je došla Ingrid Ponsi, lektor i predavač koji će ove školske godine raditi sa profesorima i učenicima dvojezičnog odeljenja. L'année dernière, j'étais lectrice de français à Rousse en Bulgarie. Moje iskustvo nije veliko. Prošle godine sam bila jezički asistent u Bugarskoj, ali zbog virusa COVID-19 više sam radila od kuće, ali imam pozitivno iskustvo. Volim jako Srbiju i zato sam izabrala Pirot da pomognem gimnaziji, njenim đacima, ali i sebi u usavršavanju. Bilingvalna nastava na francuskom jeziku realizuje se u 7 škola u Srbiji, u Beogradu, Valjevu, Nišu, Novom Sadu i Pirotu.